like this one's a compliment. Šta se ljubio sa Anitom? Ajde, dođi vam, ajde. Pičko! E, ajde, ostavi ga, ostavi ga samo. Neću. Ajde. Brate, neću. Idi, jebi se s četvoricom večera. Ne, pa s petoricom ajde, ja najradim. Ajde, nemoj ti, otićeš u zatvor bez potrebe. Ona meni je prišla, nisam ja njoj. I ti ne ponižavaj se. Da, ponižava se. A šta ti ne? Četvoricom ajde, samo nemojte se svađati. Četvoricom se ponižava. Prilaziš pa ovako, pa ovako. Da, pa, okay, svima ide. Ja tako. Ajde, jebi se, slobodno, slobodno. Izađi za dva minuta. Meni je drago da se jebi s njima. Izađi to večeras nije bilo. Dva minuta. To večeras nije bilo. Slobodno se jebi. Ajde, vodi ga u zatvor, majke ti. Koga? Zašto mene? Ja izašao prvi. Imaš dan. Rodnje, ne spominjem treće. Ma koga ti slobodno, ide, boli me, kurac. Evo imam nju, boli me, kurac, razumiješ? Evo idem. Bravo. Kako nežavanje, majke ti jebem. Šta je sporno? Jaaa! Pored ovoga! Ana Spasović, Ana Spasović, Milica. I izolaciju pod hitnu. Šta si ti poljubio? Fuj! Da, jesam mi. Jesam mi. Anita, što voliš da radiš u seksu? A ti reći šta voliš. A ti reći. A ti reći. Ja ti misliš stvarno da bi ja bila ljubomorna? Jel ti stvarno misliš da bi ja bila ljubomorna? Pa ne, ti ne bi bila. Anita je to. Ali meni se nije silo to što ti radiš i boli me kurac, razumiješ? To, ti ne možeš ovije četiri stvari raditi. Prvo s ovim, drugo s ovim. Moja, unes mi se još jednom u facu. Oči ću ti skopat. Ja ću nju ufat. Oči ću ti skopat, vjerujem, još jednom samo. Još jednom, to ti je zadnji put da sad uradio. Ajde, produži dalje. Anito, šta je on rekao za tebe? Da produži dalje. Znači, nemoj padat život. Neću pričat. Pa jesam rekao, ali to je druga stvar. Neću pričat, druže, ne mogu baš glupa. A ti tri stvari koje radiš. A ti tri stvari koje radiš. Jebote, Maja, zovi Maju. Majo, dođi, pomoći mi kurač. Ne, Majo, Majo. Hoću zato što ona toga. Zašto će ti Maja? Zašto će ti Maja? Da je pita nešto bolo koja je tebe zvao. Ja sam tvoja drugarica. Ali ne može niko zvati. Majo, ali znaš ovu temu danas? Što je bilo uvez paba. Babi to i ovo ono bla bla. Znaš što je bila tema danas? Babi ovo. Ne zna niko osim vas dvoje. Tebi se ona najviše sviđa. Istina. Istina. Tebi samo zato što ovo možda imaš kad otiš ona ti se sviđa, ti jebe ko konje ne da ti, evo ti kurac. Nije istina da mi ne da, nego je druga stvar. Ne da ti, sad ti ne da, sad ti ne da. Ne, sad mi ne da, nego sad je bila s trojicom. I zato meni ne može. Pa bit ću s petijacom. Ali ja sam gori. Ovo ne može niko da skonca od vas. Ja sam gori, buraz. Slušaj, ti misliš, a ja vjerujem da sam ja gora. Ajde sad tamo, pa ti mene znaš odavde. Ti to voliš, ti to voliš. Ne voli. I radi što hoćeš, boli me kurac. Ne boli te kurac. A vjerujem da sam ja gora. To što si mene upoznao ovdje i kontaš, vjerujem da sam. Ne možeš. Okej, vidi ovo. Ja jesam glupava za crnim stolom i vamo i tamo. Glupa sam, jesam. Ali ne možeš mi. Pa budi s trojicom. Ne možeš. Budi s trojicom. Nisam. Okej, evo ovako ću. Sad ću ti iskreno jednom reći. Ajde. Ona se meni svidila. Ali da ja za noć jednom reći. Čekaj, gdje ja nikad to prvo ja? Čekaj. Samo da ti je zapostavljena. Nije zapostavljena. Ona, znači, samo da završim. Sad ovo Ivana moj. Samo da završim, Majo, molim te, i Marko, molim te, i ti molim te. Jednu rečenicu da kažem. Ne možeš, ja sam htjela jednu rečenicu da kažem. Ako moja cura dođe drugom muškarcu ovako, 15 puta. A kako ti smiješ drugoj devojci to da uradiš? To je njena, ne, problem, ovo je moj problem. Nije to tvoj problem, kako ti smiješ drugoj devojci? Ali ja završio, problem, doviđenja. Aj samo, jebite se vi, boli me kurac. Jebe mi usta. E, Majo, nije rekao, znaš šta je problem? Nije rekao, ajde, koji tebi kurac, brate? Majo, slušaj, naša situacija je danas što je bila za Valentinu i Pabi. Boli jebe. Ja bih imala puno stvari da kažem. Što se peče?
Pa dobro, nije rekao tebi, što se ti pališ tu? Slušaj, ta situacija za mamu... Slušaj, ja ti kažem, on je odlepio za to, ja ću ti kažem. A ja to znam, baš zato što, evo, ona niti dođe, ajmo se poljubiti, ajmo se poljubiti. Bože, blam, ja, mene je sramota, majke mi. Mene je blam. Uživaj, idi, leze, spavaj. Ne, baš sam glana, iću sad. Idi, jedi, pa spavaj onda. Pa ja! Ne, samo nemoj nikako da se poljubiš. Ne, ćeš ti da ispadneš pa katastrofa. Ovako se vozi, bolite kurac. Ajde, uradi, ajde se obuči.